U salonu Studio Red by Marija humanitarna akcija pirotskih frizera. Ni prva ni posljednja, kažu frizeri. Sve usluge današnjeg pranja kose, šišanja i feniranja odlaze u humanitarne svrhe. Jedan od pokretača ove akcije je poznati pirotski frizer Mladen Durmišević Aziz. Prvobitno je bilo da se sakupe sredstva mojoj sestri od strica, Slavici Rakić. Međutim, njoj je u sused izašao grad Niš i ona će biti operisana u petak, koliko imam informacije, tako da njoj ova sredstva nisu potrebna. Mi nismo hteli da prekinemo akciju, nastavljamo znači danas da radimo tu akciju i sredstva ćemo proslediti našem sugrađaninu Mihajlu Stamenkov. Svakome kome je potreban novac za nešto što je ozbiljnije, može uvek da nam se obrati, mi ćemo izaći u susret. Ja bih samo hteo da se zahvalim i Seki Aleksić, koja je stvarno izašla u susret, odazvala se i na neki način nam je pomogla da prikupimo neki novac. Marija Kostić, vlasnica studija Red by Marija, sa zadovoljstvom je prihvatila poziv da u njenom salonu bude organizovana ova akcija. Do sada humanitarne akcije su organizovane u salonima nekih od pirotskih frizera, koji kažu da će ih biti i u budućnosti. Na ovaj inicijativu Mladena dala sam, to jest ustupila sam prostor danas svim kolegama da se ovde skupimo, radimo, feniramo, šišamo danas za Mihajla. Koliko kolega će danas biti sve u salonu? Nas 10 sigurno će biti danas ovde. Radmila Lala Đorđević, koji još kolega Eva Mladen je tu, još njih 10 će sigurno biti. Koliko su važne ovakve akcije i koliko je važan ovakav zapravo doprinos i ta neka empatija koju time pokazujete? Mi smo i do sada radili akcije, svaka akcija je priča za sebe, bili smo uvek složni, uvek smo se trudili da pomognemo kome možemo. Tako da ovo nije kraj kao što je rekao Mladen. Dobijete super frizuru, a plus ste pomogli nekome ko se bori za život. Pirotski frizeri zahvalni su svim sugrađanima koji su se odazvali akciji. Pozivaju sve one kojima je pomoć neophodna da ih kontaktiraju, jer zajedničkim snagama žele, a očigledno i mogu, da nekom učine život lepšim, ne samo novom frizurom.